Poštovani gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u 33. izdanje emisije Turizam Novi početak. Bližimo se kraju godine, pa ću ja sa mojim gostima večeras nešto drugačije razgovarati o prethodnoj godini nego što smo do sad gledali i slušali. Dobrodošlicu želim mojim dobro poznatim gostima, gospodinu Miodragu Popoviću, direktoru Turističke organizacije Beograda, gospodinu profesoru Georgiju Genovu, direktoru Hotelijerskog i restoraterskog udruženja Iliti Hores, i gospodinu Aleksandru Seničiću, direktoru Jute. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Evo, ja ću vas za početak pitati pre nego što krećemo, odnosno pre nego što krenemo sa izvlačenjem pitanja na koja ćete večeras odgovarati. Kako vi, kako je protekla prethodnih 11 meseci? Ajde, kako smo jeli predstavljeni tim redosledom? Pa, neko bi rekao pomenulo se, ne povratilo se. Možda je to dobar način da počnemo, ali da se ovo sve ne bi pretvorilo opet kolokvijalno narodski, da se izrazim na daću, da vidimo šta smo radili i kako smo radili u ovim teškim uslovima. Naš posao je težak, ali je ostao isti. Dakle, sve ono što radimo, radili smo i ove godine, naravno u mnogo manjem obimu i koliko nam je situacija dozvoljavala. Što se Turističke organizacije Beograda tiče, mi smo u stvari najviše radili na infrastrukturi, na beogradskim izletištima, ko je vredan, uvek ima posla. Sa druge strane, govoreći o nekoj globalnoj slici, naravno da ona ne da nije ružičasta, nego da ovo podsjeća na neki tamo 17. vek ili 14. Sve zavisi kako ko gleda, imajući u vidu kakve su posledice ove pandemije. I sad, normalno, mnogi su u rukama držali kristalnu kuglu. Sve to što su videli u kristalnoj kugli, mahom se dokazalo kao potpuno netačno. Možda je ovo jedan način da se opomenemo koliko u stvari u ovakvim situacijama malo znamo i koliko se globalno društvo, koliko se teško snalazimo. Mi smo ljudi poznati po umeću snalaženja i ja ne sumnjam da ćemo mi iz ovog izaći, kako ja često kažem, dohrabim saradnike, a i celu beogradsku turističku privredu i sektor usluga, izaći ćemo mi iz ovog jači nego što smo ovo ušli po onoj staroj. Ono što nas ne ubije, svakako će nas ojačati. Gospodine Genov, šta ste vi vidjeli u toj čarobnoj kugli, odnosno kako gospodin Popović pomenu? Pa bilo je veoma lepo na početku, mislim, odmah posle nove godine, ali ono što nas je zadesilo u martu mesecu, dakle, šok za turistički sektor, a pogotovo za ugostiteljski, naravno i za turističke agencije, dakle, za sve nas, tako da morali smo da budemo spremni da se borimo sa svim izazovima. Dakle, mi smo uvek uspevali u svim krizama, u svim elementarnim nepogodama izađemo jači, međutim, ovdje očigledno nisu bili spremni, ne samo mi, nego niko nije bio spreman u čitavom svetu, tako da smo pokušali da jednostavno prilagodimo se kriznom menadžmentu i na neki način dovedemo do kraja ove godine. Veoma je bilo teško, veliki su izazovi, pogotovo ono što je sledilo kod ugostiteljske industrije, popuštanje mera, zatezanje mera, popuštanje opet, pa opet zatezanje, tako da zaista došlo je do, da ne kažem do kraja, ali do izuzetno složene situacije kada se uopšte postavlja pitanje da li će turistički sektor moći da se oporavi s obzirom na veliku konkurenciju kada se radi o okolnim zemljama koje su članice Evropske unije, gde su dobili ogromnu pomoć, gde se planira čak 161 milijardu za oporavak turizma. Tako da mi više i ne razgovaramo, mere se donose, sprovode, u svakom slučaju više razgovaramo šta posle COVID-a, dakle kako ćemo izaći, kako ćemo stvoriti turizam koji će biti otporan, čak i na ovakve situacije koje se događaju, kako bi jednostavno mogao da se vrati na normalu. Tako da nam je u perspektivi, u planu, svi naši razgovori su ka planu oporavka, dakle sve ono što bi trebalo da čini svi mi da udruženi, kako bi mogli da pobedimo ovu pošast. Gospodine Seničiću, hoće li 2021. biti posleratna godina za turističke agencije? Pa, moglo bi tako da se kaže, ko preživi, ispričat će nam sledeće godine kako je to izgledalo. Eto, da ne jadikujemo. Pričali smo cele godine, problema ima, prihode i posla nema već, evo, skoro 10 meseci i to jeste jedan ozbiljan problem sa kojim smo se suočili. Naravno, nismo bili pripremljeni, kako je profesor Genov rekao, ali na ovako nešto, čini mi se, i čovjek ne može da se pripremi. I bilo je lako u početku kada smo mislili da će to trajati par meseci, onda smo to mogli već da nazivamo krizom i da se bavimo i kriznim menadžmentom i tako dalje. Međutim, kako vreme prolazi, kako kriza nestaje,
kad govorimo o krizama, one su obično izraženi u nekim negativnim procentima i tako dalje, ali kada nemate uopšte posla, onda je to zaista katastrofa. Nažalost, ne verujem da će veliki broj agencija, bar ne ljudi koji rade u njima, dočekati sledeću godinu. To je činjenica i s tim moramo da se pomirimo. Nažalost, eto, kažem, ta pomoć koja je bila nije bila dovoljna, odnosno jednostavno ni država nije očigledno bila dovoljno spremna da na pravi način prepozna turistički sektor onako kako bar mi doživljavamo, možda malo sebično, ali mi doživljavamo da smo najviše pogođeni i čini mi se da tu mnogo ne grešimo. Ali u svakom slučaju, oni koji opstanu, oni će se sigurno potruditi da učine sve da eventualno sledeća godina bude ta koja će biti prva godina u procesu oporavka, jer taj oporavak svakako neće trajati samo godinu dana. E, pošto ja znam i naši gledalci da ste vi vrsni turistički znalci, ja sam malo želela da ova emisija bude drugačija, pošto je ovo kraj godine, pa ko će prvi da izvuče pitanje iz korpice? Evo, ja ću. Osjećam se ko na kvizu malo, ali... Na ispitu, Sala, na ispitu. Da, zaboravio sam to kako izgleda. Hotel ili apartman je pitanje. Dakle, to je, mogu da pretpostavim da je ovi moje lično mišljenje. Pa sve zavisi kad, sa kim i u koje vreme. Evo, pitaću vas, recimo, sa kim biste vi za novu godinu i gde? I pa sve zavisi. Da li su domaći hotelijeri odgovorili na zahteve domaćih gostiju, pošto je ovo bila godina nekako domaće publike? Ja, iskren da budem, zaista mislim da mi zadnjih dve godine u ekspanziji hotelijerstva u Srbiji sad već imamo toliko širok izbor hotela da apsolutno za svakoga postoji po nešto. A sad je samo pitanje afiniteta gde biste da boravite. Kad je reč o ovim, ajde da kažemo, ruralnim područjima, onda su mi tu nekako ti apartmani ili te neke zasebne kuće, ono što bi me se više dopalo u ovom trenutku. A kad govorimo o nekim kraćim boravcima, o boravcima gde idete da se malo i družite sa ljudima ili da se negde proveselite, onda svakako neki hotel i neke od destinacija koje su opšte poznate bi sasvim ispunila ta očekivanja. Dakle, nema kritika na račun domaćih hotelijera? Pa nema kritika, zato što kritike koje su se pojavljivale su bile uglavnom neosnovane kad je reč o cenama. Dakle, te cene nisu bile nešto značajno veće nego inače. To smo objašnjavali, čini mi se, i u prošloj emisiji da je to igra tržišna, gde ukoliko postoji velika potražnja sa ograničenim kapacitetom, to neminovno vuče povećanje cena. Tako da uvek ćete naći hotele koji su jako skupi, za njih postoji klijentela, ali ćete zato naći i objekte koji nude to u primamljivim cenama i to je za one koji to mogu da plate. Ako možemo da malo prokomentarišemo. Videla sam kako ga gledate. Naravno, Saša je s jednog aspekta govorio. Ja bih želim da kažem da u Srbiji trenutno ima oko 8.500 preduzetnika koji se bavi privatnim smeštajem. Dakle, a samo 402 hotela. I ako uzmemo te turističke destinacije, s obzirom najaktuelnija Kopaonik trenutno, s obzirom da je uvek povika na hotelijere, ja sam malo pročešljio statistiku i došlo do podatka da je samo 850 soba, dakle, smeštenih jedinica na Kopaoniku, a 22.000 smeštenih, ležajeva u privatno smeštaje. Da, recimo, kada su u pitanju žičare, gužva, samo od između 8 i 10% od ukupno skijaša su hotelski gosti. Kada su u pitanju cene, dakle, stalno koliko god ne demantujemo, dajemo argumente, zapravo, dakle, nigde cena, ja ne znam ako Saša zna, da su došli do povećanja na nekoj turističkoj destinaciji cena, možda u nekom periodu ili u principu kvalitet samog smeštaja. Dakle, ovdje se radi o povećanju cena u privatnom smeštaju. I tu je sad taj disbalans između privatnog smeštaja i hotelijera. Hotelijeri moraju da nose turističku destinaciju, dakle razvoj, a privatni smeštaj onako lagodno uživa i smatram zapravo da s uvođenjem ovog informacijno-turističkog sistema da će morati svi da se registruju i da će imati uređenu tu materiju, tako da jednostavnimo svi odgovornost. Recimo, na Kopaoniku, sad završavam s time, doček nove godine, ići će naravno porodično u hotelima ko će ići, ali će ići u privatnom smeštaju veliki broj samac mladih ljudi gde je mogućnost, recimo, zaražavanja od COVID-a daleko veće nego u hotelima. Kasnije ćemo prokomentarisati početak ski sezone i generalno koliko će to biti dobro za hotelijera, a koliko će negde pogoršati epidemiološku sliku, ali da proverimo kako je gospodin Popović se spremio za ispit. Dajte da pogledam, hoćete biti ili profesor? Ne, zote. Sve smo stavili ispred profesora, kod njega su pitanja. Je li ima vraćanja pitanja ili menjanja? Nema vraćanja. Ne, profesore, kod vas se ne vraćaju pitanja. I koliko za šest? Zavisi samo od odgovora, morat ćemo svi da cenimo. Aha, sad ovo je ovako malo... Da mogu ja da izvučem do... Možete. Pitanje koje
Aso ti kaže zima 20. na 21. Evo, upravo smo. Šta očekujete i šta vi kao dugogodišnji direktor turističke organizacije Prestonice, a i jedno vreme direktor turističke organizacije Srbije, kao novinar, kao vrsni poznavalac turističkog sektora, kako da prokomentarišemo ovu zimu? Sad ovo kao novinar, to uglavnom kao korisnik, jeli, usluga. Pa, hajde možda prvo da nastavimo. Sad, uvek kad govorite o Srbiji, uvek morate drugačije ipak da gledate na Beograd. Jer je očigledno od 85% je negde milion procenat stranih gostiju, odnosno na 15% domaćih. Znači, potpuno suprotno da recimo 89. godine, kad je bilo 15% stranih, 85% domaćih. Sad je potpuno drugačija priča. Godinama smo uživali u iznoseći svake godine rekordne rezultate, kao i u prva dva meseca ove godine, a onda je jednostavno sve to stalo. Nekad bi beogradsku zimu dočekivali sa nestrpljenjem, koja bi sad već uveliko trajala. Beograd bi sijao. Beograd bi, ko zna koji put u toku godine, bio jedan od evropskih prestonica, kada govorimo o našem glavnom turističkom proizvodu kratkih gradskih odmora. Međutim, Beograd će sijati nešto malo manjoj meri ove godine, ali gostiju kao ostalom ni u Parizu, u Londonu, iako je počela vakcinacija, i nekim drugim prestonicama i velikim gradovima koji imaju sličan ili identičan turistički proizvod, neće biti naravno toliko gostiju, negde ih neće biti uopšte. Prema tome ja ne očekujem previše od zime 20. a 21. kada je Beograd u pitanju, kad malo očekuješ nećeš mnogo da se razočaraš. Šalu na stranu, ja očekujem jednostavno, što i svi mi, da što pre dobijemo vakcinu, da se što pre populacije vakciniše, a kada govorimo o ostatku Srbije ili o Srbiji. Možemo li da prokomentarišemo početak ski sezone, Kopaonik, onoliko ljudi, bez... Da li smo sigurni na otvorenom? Kako da vam kažem? Mi, inače, u Evropi i svetu važimo za ozbiljne ljude. I kako god i šta mislili mi o sebi. Pogotovo kad je ova korona u pitanju. U nas imaju mnogo više poverenja nego u neke mnogo razvijenije, hajde da kažem, turističke destinacije, nacionalne turističke destinacije. Mi smo to poverenje, čini mi se, i zaslužili, opravdano. S druge strane, stvari su ovde vrlo jednostavne i ovde ne postoji nikakva neuklidska matematika koju možemo da objasnimo da nam maske nisu potrebne i da ne držimo tu fizičku, ne socijalnu, fizičku distancu. I naravno, ukoliko ste snalažljivi, a ja opet apelujem na srpsku snalažljivost ili na snalažljivost ljudi s ovog balkanskog podneblja, problem neki da budete i na stazi dva metra jedno od drugoga, ili problem neki da se vidi koliko se ljudi pušta na žicu, izvinjam se što sam kolokvijal, ja nisam nikakav skijaš, ali okružen se celog života sa pasioniranim skijašima, zar je problem koliko ćemo ljudi pustiti na petosedežnicu, ćemo staviti dvoje ili u vrlave troje ljudi, ili tako? Sad imamo gondolu, gondole će biti male. Opet treba razmišljati ova, što je čekamo ceo, ja je čekam bar ceo život, iako nisam nikad skijaš gore za... Pitam iz razloga što je i sama ministarka turizma prokomentarisala... A ne, ja ne znam, ona žena nije odgovorna za to. Prvo, dajte to se razumijem. Znači, svako, nemojte da prebacujemo odgovornost na bilo koga, od kriznog štaba do ministarke turizma. Znači, svako je odgovoran za sebe, odnosno za drugog. Ako nisi dovoljno pametan da treba se udaljiš od nekog dva metra, pa neće biti ni Kopaonik. Ja od početka pandemije govorim, ljudi, nosite maske, radite ono što treba da radite, imaće onda Beograd i manifestacije, imaće i Novu godinu, imaće sve. Ako niste u stanju da poštujete, onda su uvode ove takozvane, kako im zovemo, mere. Metričke ove. Dakle, imamo mere. Zašto imamo mere? Pa zašto nismo očigledno dovoljno samosvesni da možemo da, logično razmišljajući, gledamo da moraš da imaš dva metra. Ali dobro, mere se uvode u celom svetu. A mere se uvode u celom svetu, nismo samo mi nedisciplinovani, hoćete vam kažem otvoreno. Znači svako, ako dovoljno zrelo razmišlja, pa zato se ozbiljnim stvarima bave ozbiljni i odrasli ljudi, a ne deca sad. Ako je neko i ko infantilan i u koji meri, onda morate da uvodite mere, morate da uvedete neku sankciju, to je potpuno normalno. Dakle, i da poentiram, što bi se rekao, za razliku od ovih naših devojaka juče. Znači, da poentiram. Kopaonik, Stara planina i ova manja, da kažem, manje skijalište.
Dakle, sve to može. Ali ne mogu, ne možete očekivati od tih ljudi. Ministarka će da vam broj koliko ste ljudi pustili, reći su pobogu. Znači, svako treba bude pre svega odgovoran za sebe. I onda neće biti korisno. Džabe ja sve ovo pričam, jer nas koliko vidim već čekaju još neke dodatne mere, jer očigledno je situacija takva kakva jeste. Prema tome, mera naše discipline utiče na sve, pa i na turizam i na sektor usluga. I na ovo mi sad pričamo, ajde, što kaže profesor, privatni smeštaj. Ovde je pitanje Koponika, samo da budemo kratki i jasni gledalcima, da ne bude nedoumice. Dakle, mi smo sviče hotela, dakle, razvili procedure, protokol vezano za zdravstveno-higijenske mere za hotela, dakle, od fizičke distance, od beskontaktnog dodira, od nošenja maski do zaposlenih, način usluživanja, način na koji će biti doručak serviran po smenama, dakle, nikad više od 4 kvadrata po gostu, dakle, u svakom od ovih restorana hotelski, tako da sviče hotela na Koponiku, siguran sam da je daleko bezbednije nego u bilo kom apartmanu, da se razumemo, dakle, za vreme boravka u samom hotelu. Kada su u pitanju skijališta, i to važi za hotela, dakle, moraju da postoje, tamo postoji onaj pravilnik koji je vezan za zaštitu na radu i vezan za zdravstvene mere, dakle, redar mora da postoji i u hotelu, redar mora da postoji na žičarama, da je bilo redara dvoje, troje da rasporedi, onda ne bi se snika poslala kako se poslala, dakle, već na startu bi znali kako da se ponašaju budući turisti koji borave tu, dakle, uvek je početak najbitnije kao kad brod se zaroni, pa ako krene, dakle, tu je napravljena mala greška, ali više u njihovoj želji, dakle, ne krivim ih, celokupnu organizaciju što je bilo za vreme otvaranja. Tako da, to je spremno i mogu slobodno da budu bezbedni. Mi smo sertifikovali sve hotele, Clean & Safe, Travels, putovanje Svetskog saveta za turizam, dakle sve. Ono što su mogli da urade, hotelijeri su uradili sa tih 850 leža. A sa onih 21.500 što je urađeno sa privatne smešte, to je stvar opet lokalne zajednice, pa da vidimo na koji način. Tako da se stalo ne amputira. Isto politika cena, dakle nas čekaju prva dva meseca, tri, dakle na 1. aprilu izuzetno teška meseca. Čak je pitanje uopšte da li staviti ključ u bravu, s obzirom da tradicionalno januar i februar i polovina marta su meseci kude ne prelazi popunjenost, recimo, beogradskih hotela iznad 20%, čak je prošle godine bilo to na 25-26% popunjenosti, počeli smo da se radimo što ovo biti najuspešnije godine. Tako da, prvo nekakvo početak nečeg lepšeg sunca stiče hotelske industrije, to je 1. april po meni. E sad, svi očekujemo 21. godinu kako će biti. Naravno, da mi ne možemo da živimo samo hotelske industrije ili restoratorske industrije bez celokupnog sistema i ovih pomažućih industrija, a pogotovo, recimo, turističke agencije, turoperator. 17% popunjenost hotela su konkretno dovode strane turiste, turoperator. Tako da, ili će turistički sistem ceo da funkcioniše, ili neće biti turizma. 80% stranih turista koji dolaze u Beogradu, ako ih ne vratimo, onda nema šanse Beograd ni 22. 3. 4. 5. da se vrati. A to možemo samo jedinstveno, zajednički, svi učesnici u turizmu. Jer jedan evro stvoren vrednosti od turizma, on proizvodi još 56% ili 56 centi dodate vrednosti za pomažuću industriju. Sad pogledajte koliko je to prihoda. A da ne govori sad o gubicima koji su bili, ne vidim ni svrhu više šta je bilo, da moramo da gledamo o budućem planu oporavka 2021. godine, da vidimo što ćemo da uradimo za naredne godine. Saša, ja sam došao do drugog pitanja. Drugi krug. Drugi krug. Moramo da napravimo eliminaciju. Jeste, to je dosta komplikovano. Ličnost godine, evo. Postoji li neko u turističkom sektoru ko bi mogao da bude ličnost godine? Pa ove godine čini se da se niko nije istakao nešto posebno, obzirom da nismo imali posla. Uglavnom smo se svi bavili time da ukažemo na probleme sa kojim se suočavamo, tražeći pomoć, što za hotelijersku, ugostiteljsku delatnost, što za turističku delatnost, agencije, vodiči, rent-a-car kompanije. Dakle, zaista smo bili u problemima i čini mi se da nigde nekako nismo imali nikoga ko bi bio posebno, ako da je zaista učinio nešto što bi ga moglo odrediti za ličnost godine. Ono što može, a da ne bude pa sad patetično, preterano, jeste da ljudi koji su ostali bez posla su, po meni, oni najveći gubitnici ove godine. Kad je reč o turističkom sektoru, dosta ih je ostalo bez posla. Nažalost, takva je situacija i to je ono što
je nekako svima nama žao i ljudi su se školovali, volili taj posao, spletom nesretnih okolnosti, eto, živimo u vreme kada je to tako ispalo. Sa druge strane, kao ličnost godine, generalno mislim da će se pojaviti tek neko ko će eventualno doneti neki ozbiljan plan oporavka, a mi apelujemo da to bude neko iz vlasti, evo, da pomogne još jedan put turistički sektor, da preživimo i odmah će nam biti ličnost godine. Moram i kratko da prokomentarišemo sada mere koje su nove donete, pošto gospodin Popović ne voli tu reč mere, ali nekako subvencije, minimalci za turističke radnike, kako će to uticati? Da li će negde doneti možda boljitak ili postoji ona druga strana medalje? Svaka pomoć je dobro došla. Tu, dakle, hvala za pomoć koja je došla. Ona je nedovoljna, to moram da kažem. Pogotovo ova poslednja koja se ogleda u jednoj plati. Razumljivo je da para više nema. Dakle, meni je to lično razumljivo. Međutim, teško je to objasniti ljudima koji su očekivali da će ipak dobiti neku sektorsku pomoć po ugledu na zemlju u okruženju, zemlju u Evropi. Dakle, ta jedna plata, zahvaljujemo na njoj, ali ja se plašim da veliki broj, bar u turističkim agencijama, ljudi neće uzeti to jer je obaveza zapošljavanja produžena još za 2 meseca. Dakle, kada nemate likvidnost, kada nemate prihode, teško možete da te obaveze ispunjavate. S druge strane, od januara još uvijek nismo dobili odgovor na to da li ćemo dobiti moratorijum na plaćanje poreza i doprinosa po onoj prvoj pomoći koja je bila, jer nam to sleduje u januaru. Ukoliko to ostane tako, plašim se da ovde neće biti nekog pozitivnog efekta. Kažem, zahvaljujemo stvarno na svakoj pomoći koja je data, ali u ovom trenutku je nama neophodno nešto drugo. Nama su neophodne one mere koje smo već pominjali i tražili, a to je fond za razvoj Srbije. Upravo dakle, sam htjela da ta se likvidnost, fond. To su sredstva za likvidnost. Mi smo jako zadovoljni sa uslovima koje smo dobili, ali sama procedura je jako spora, jer to jako sporo ide. Dakle, od preko 350 zahteva, tek neki 70-ak turističkih agencija je to dobilo i hotelijera. Dakle, jako mali broj iz turističkog sektora, to bi morao biti prioritet i ako već govorimo o sredstvima za likvidnost, ona su neophodna brzo, jako brzo, da bismo uopšte opstali. S druge strane, neka bespovratna pomoć o kojoj se pričalo, očigledno od nje nema ništa, ali ona bi pomogla da se prezimi ova zima i da se sačeka taj 1. april, kako reče profesor, to je vreme u kome ćemo vidjeti da li će posla biti ili ga neće biti. Ukoliko ga nema, onda nam nijedna pomoć, nažalost, neće pomoći, a najviše što bi nam pomoglo je da smislimo i osmislimo i da se situacija sredi tako da možemo da obavljamo svoje poslove i da svojim poslom obezbedimo sebi egzistenciju. Šta ako obećanja budu u april ili? Ništa, idemo dalje da živimo, moramo, pa ćemo naći model. Ako preživi, brate, neko, normalno je to da će neko da bankrotirati, neko nastavlja dalje, dakle, te akvizicije, to je normalno u ovoj situaciji, tako da, naravno da ne bi želeli. Dakle, ovde ima, s jedne strane mora pitanje biznisa i vlasnika, s druge strane je pitanje, socijalno pitanje zaposlenih. I ovde se je postavljeno da daleko je privreda i vlasnici bili zainteresovani za očuvanje radnih mesta nego sami sindikati, recimo, da se razumemo. Tako da, ali ne zbog toga, s jedne strane jeste, naravno, zbog socijalnog dela i normalno da trebaju svi da opstanu, više i zbog očuvanja kadrova. Dakle, teško smo stvorili ovih 10 godina, ovo svo povećanje koje je bilo u Beogradu, broj dolazaka, svega, stvoreni su kadrovi zaista kvalitetni. I u hotelskoj industriji, i zato dobri turoperatori, i zato dobri turistički vodiča. S jedne strane napravljena je sinhronizacija kada su u pitanju turistička organizacija. Dakle, počeli smo svi da funkcionišemo, bukvalno nam turistički sistem sa svim ovim lancu koji se nalaze, da svako funkcioniše na svoj način i daje svoj doprinos i zato su i bili takvi rezultati koji su bili 2019. godine. Ali ako ne budu mere, onda, što reče Saša, naravno, morat će dalje da se živi u svakom slučaju, ali da li će funkcionisati privredni subjekt i ne, to zavisi od vlasnika koliko je spreman da finansira. Tako je. Gospodine Popoviću, pre nego što izvučete pitanje da proverimo, ja moram samo da se nadovežem na sve ovo. Organizacija dočeka nove godine u Beogradu, pošto pre neki dan smo čitali na sajtu Tanjuga da su proveravali i da već se uveliko negde pripremaju organizovani dočeci nove godine. Pa, vidite, nekad je bilo, borile se novine za tiraš, ko će više nove kupi, jel, na kiosku, a sad se bore za onaj klik. Ispričat ću jednu anegdotu potpuno druge sfere života iz futbala svoje vremena, kad smo samo novine čitali, pa bilo je 2-3 novine sportske i bio neki nedeljnik, zvao se Tempo, i onda kad dođe vreme prelaznog roka, onda svi hoću... Samo da, dakle, zvaničnog organizovanja dočeka nove godine u Beogradu nema. Čekajte, još uvijek nije zvanično rečeno, hoću nešto drugo da vam kažem. Dakle, svi su, imali ste Džajće Puna koji je tad bio neki direktor, jedno vreme je bio, ne znam, tehnički direktor i tako dalje, ali on je vezivan bio za dovođenje fudbalera.
I jednom prilike sam imao čast i zadovoljstvo, da sedim s njim i on kaže, kad dođe ovo doba godine, uvek smi i mene napadaju, što? Pa kaže, svako ko se posvađa s upravom, kaže, gotovo je, dolazim u zvezdu. E, tako vam i ovo. Tako da, generalno, svako čeka da kliknete. Ima nek 5, 6, 10 medija, nije važno kako neki, međusobno jedni i drugi zovu tabloidima. Sad ja tu sad više razliku i moram da vam kažem, sem dve novine ne primećujem. Ali generalno, šta je? Vi ste sada pročitate, ne znam, zakup, ne znam, restorana, svi će da idu negde za Novu godinu, svi, aman, brojke rastu. Šta hoću da vam kažem? Znači, s jedne strane, postoji uz najmanji mogući rizik mogućnost da čovek živi koliko toliko normalno. Odbijamo da živimo ko stari gali koji su nosili šitovi iznad glava zato što se plašu svako jutro da će nebo da im padne na glavu. Mislim, moguće, možda će jednog dana padne nebo na glavu, ali neću nositi svaki dan štiti iznad glave. Znači, u ovoj realnosti u kojoj živimo, da ja pokažemo neki način i mogućnost da živimo što bolje, da ne prestanemo da živimo. Tako da ja ne vidim neki razlog zašto sad razmišljati negativno, sad sedim zatvoren u četiri zida za Novu godinu. Ne, opet se vraćam na onu priču o merama i ono što sam već ranije rekao, se ne bi ponavljao. Iako već imam godine kad mi se dozvoljava da se ponavljam. Ali je suština čitave stvari da treba da, treba nešto planirati. Pa sad vidjet ćemo u kojoj meri ćemo to moći da realizujemo. Ulica otvorenog srca. Ulica otvorenog srca, sad kad gledate današnje brojeve na današnji dan, odmah da vam kažem da je neće biti. Znači, prošle godine je prošlo između negde 11,5, 12 i 4 posle podne, prošlo skoro 140.000 ljudi. Potpuno je suludo da ja očekujem da mogu da dozvolim sebi da organizujem događaj gde ljudi neće moći držati distancu, gde će biti 140.000 Beograđana. Mislim, ajde, nerealno je da tako nešto očekuje. Iako je to jedan od događaja koji je, naravno, našim srcima najviše drag. E sad moram te mi pojasniti ovo etnokompleks. Etnokompleks, gde biste otišli, recimo, kao destinaciju godine? O, to, eto, selo. Pa vidite, ja imam svoje etno selo, ja sam od onih što imaju očevinu. Tako da ja imam svoj etnokompleks. Ja počinjem da shvatam to kao izazov kad odemo negde. Sad, da, ti ima dosta toga i treba da ima. I sad vi odete u neko etno selo ili etno kompleks i sad tu uvek stoje neke oruđa i stvari koje pripadaju, kako se smatra, nekim prošlim vremenima. I ja onda pogledam, sve to moja baba imala. I ja ne samo da znam čemu služi, nego znam i s tim i da radim. Tako da, Dobro, da li u vašem etno... Ali generalno mislim to jako važno. Po ocu potičem iz kraja Srbije koji je počeo da se bavi onim što zovemo etno ili seoskim turizmom ili ruralnim, što nazovite kako god hoćete. Tamo negde 70. godine, to je taj užički kraj. Tamo se od 70. godina time bave. I znam kako je izgledalo na početku i svestan sa činjenice koliko je to važno. Jedno kratko vreme sam bio direktor turističke organizacije Beograda, za Srbiju, izvinjam se, Beograda je jako dugo. Ali Srbije, onda generalno mi se činilo da je to bila dobra razvojna šansa za Srbije. Naravno, plus razmišljujući o kapacitetima, jer ja se sećam, koliko se ja dobro, a dobro se sećam. Gledamo profesora, generalno seća se i on. Da smo zajedno u troglasju, bilo je i višeglasju, bilo je još ljudi koji se gledali, ljudi kapaciteti. I sad smo došli do te situacije, pošto je tržišna ekonomija, ista priča ko što će neko morati da bankrotira, ali onda nemojte se čudite kad ste letos plaćali po, ne znam, 100 evra ili ne znam već koliko, sad da ne licitiram, apartmanski smeštaj u etno selu. Zakon ponuda i tražnje. To vam je tržište. Dakle, tako je kako je. Je li to dovoljno bilo ovim etno... Samo sam želela da vas pitam da li u vašem etno kompleksu prave cheesecake ili domaću pizzu od jabuka. I od šljiva. Pa pravi se ono što ja kažem za taj dan se pravi iskreno. Pizza od šljiva sa orasom. Ali generalno, moram da vam kažem da svakako mnogo se cheesecake ćete jesti negde, šta ja znam, u Arizoni. Zato što, recimo, ponuda, slatka ponuda u mnogim etnoselima je i cheesecake. Znači šta, na rudniku svoje vremeno se otvori, tamo 80. godina, na rudniku se otvori jedan motel, neću kažem kako se zove, postoji dan danas. I sad prolazite novo da vidim kako izgleda sve u drvetu. I na jednom mestu na ćirilici piše office sa dva s. E, to je otprilike priča o cheesecake-u. Dakle, cheesecake je normalan u Beogradu. Beograd mora da ima i sushi restoran, i meksički restoran, naravno. Ali neće niko doći zbog sushi i meksičkog restorana u Beograd, doći će zbog nekih drugih stvari koje mi ovde nudimo. I to jeste naša gastronomska pomoć, zato se ide.
Ja sad, ja kad odem, ne znam, u Japan, ja ću da jedem tamo sushi. Pa ću ga možda tražiti i ovde. Ali je, da li je to suština? No, ovde ja se nisam uključio u tešku priču da ne budu da se vadim. Pre dva dana sam, recimo, slušao čoveka iz Fiskalnog savjeta, nećemo kažemo da se zove, nije na vašoj televiziji. Ima čovjek masku, pa lice mu se ne vidio. Ali ono što je mene, pa moram da kažem, i razočaralo. Fiskalni savjet ima jedno značajno mesto, značajnu ulogu i nekak ugled, jel, koji postoji već dugo godina. Nerazumevanje problema, apsolutno nerazumevanje problema sa kojima se svi mi ovde suočavamo je tragično. A tragično je, pogotovo ako dolazi neko ko je neka vrsta nezavisne institucije, iako koliko se sećam, to plaća vlada, jel? Plaća vlada i... Da, pa to su nezavisni. Ali imaju nezavisno svoje mišljenje i mene je razočaralo samo to što mi u ovoj situaciji koju pokušavamo da iznađemo bilo kakav način koji bi nam održao kapacitete, koji bi nam održao zaposlene, koji bi održao sve ovo što smo teškom mukom proteklih 7 godina radeći zaista kao u rudniku. Jeste da turizam svako nije lep spolje, ali iza toga stoji veliki rad. Ali evo sad... Jednostavno, samo dozvolite završim. Jednostavno, ta vrsta nerazumevanja i bagatelisanja s turizmom, čim je malo kolokvijalno se izrazim zagustilo, svima su puna usta bila, je li tako? I svi su volili da se hvale. I svi su volili da se hvale. A sad nam preporučuju da idemo da radimo u fabrike. Ne preporučuje nam čovjek da radimo u fabrike, ali njemu je to sada potpuno efemeran i periferan stvar. Da ne govorim koliko zarađuje turizam, koliko recimo ja imam konkretne podatke za Beograd, koliko Beograd, turizam generiše prihode u Beogradu na godišnjem nivou. E pa sad kao ma nije važno sad. Vratite nazad onu kuticu u kojoj smo nažalost bili, ja moram toga da se setim, u kojoj smo bili kad govorimo o receptivnom turizmu i kad sam ja bio direktor turističke organizacije Srbije i mnogo posle toga, ajde sad da ne vređam, ali generalno meni su podaci do polovine godine, januar, jun, kad smo već uveliko bili zatvoreni i bile granice zatvorene i mi nismo mogli nigde i niko nije mogao kod nas, pa u prvi 6 meseci, zahvaljujući prva 2 meseca, ja sam ljudima bolje rezultate nego što su bili 2012. godine. Nemojte da budemo pesimisti. Ja sam došao u decembru, evo sad je 7 godina. Preuzeo sam turističku organizaciju u Beogradu u decembru 2013. godine. Pa kako ste onda znali kakvi su rezultati u 2012? Pa naravno, pa gledate statistiku kakva je bila. Pa niste bili direktor tada. Ne, 2012. nisam, došao sam u decembru 2013. Pa upravo to, Igorin, kažete da ste imali... Ma ne, tako, nema veze što sam jedan. Ali šta ko će kaže? Znači, u to vreme, na početku, imao sam ove prijatelje moje, koje jako dugo se znamo, koji su uvek bili spremni da pomognu, pruže ruku, i počeli smo da radimo. U to vreme, malo ko je uopšte pominjao... I verovao. I verovao da možemo bilo... Govori sad o Beogradu, ja se izvinjam, govorim o Beogradu. Malo ko je verovao da možemo nešto da uradimo. Kad smo bili na nivou statističke greške po 6 meseci, odnosno ono što smo imali prošle godine. Tako da, ne treba se bojati rade, ne treba se bojati posla. E sad uvek možda se prisjetiš, pa jeste Zvezdan jednom bila prvak sveta, mislim, sad slavi što će u proleće igrati u Ligu Evrope, što je prezimilo Evropi. Ali bitno je da se trudiš da daš sve od sebe, kad smo već kod ličnosti godine. Pošto je, izvinjam se, samo jedan amandman, pošto jedan avioner Srbije se zove Dejan Stanković, a pošto i to ima veze, taj transport, ili tako, sa turizmom, pa ima neke daleke veze koje svi smo mogli izabiramo, pošto je on čovjek dobro odigrao ovu jesen, a svi su ga... I on je bio underdog, i on je bio neko u koga su svi sumnjali, ali uspeo da uradi ovo što je uradio, prema tome možda i on neka vrsta lična, možda ne u turizmu, ali... Dakle, izabrali smo ličnost godine, to je Dejan Stanković. Jes. Evo, svečano da obznanimo. Za Dekija, za Dekija. Profesore, vi nešto mudro čutite. Pa ja sam izvukao pitanje 2020. godinu, mislim. Po čemu će ostati? To smo već pričali. Ali ću ja malo prokomentarisati još na Popovo izlaganje, recimo. Ja ću pamtiti Beorad po, recimo, 7880 soba Beoradska smeštenih jedinica, za razliku samo od pre 5 godina, gde je bilo skoro 50% manje. Dakle, Beorad je ta glavna turistička destinacija, kada govorimo o hotelijerstvu, na 18.000 soba, Beorad samo 8.000 soba, to je 40%. Ali moram sada da vas pitam, zašto se vraćamo
unazad, i 2015. i 2012. i 2013. Zar nije cilj da stalno idemo napred i da uvek, svake godine imamo sve bolje? Mi smo išli napred, zato govorim, svake godine je bilo dvocifreno povećanje broja turista. Ali ovde, vezano takođe, zašto ćemo mi pamtiti? Zato što nismo uspjeli da smanjimo PDV na hranu od 20 na 10%. Ako je 18, 17 zemalja Evropske unije, da su direktive iz 2006. godine shvatilo da je hrana jednostavno potreba i da treba stimulisati hotelsku ukupnu usluge hrane i pića, pa je onda za vreme COVID-a, kako je rastao ova pandemija, još 12 zemalja spustilo PDV, da isto također nemaju prometa, ja čujem od Fiskalnog saveta da ne treba spustati PDV zato što ima posla, što je, mislim, zaista za mene razočaravajuće na takav način, to upravo stimuliše. Drugo, da ne govorim, rešava pitanje sive ekonomije, da su ljudi prinuđeni sa tom visinom PDV-a da jednostavno ne mogu da izdrže i oni su prinuđeni da uđu u onu crnu zonu ili sivu zonu, kako mogu da kažem, da ne govorim o zapošljavanju, da ne govorim o novim investicijama na osnovu. Dakle, ako oni smatraju čitava Evropa, a zašto mi ne smatramo isto da se pridružimo tom? I nikako, ja stalno ponavljam, dakle, čeka nas ogromna konkurencija, Srbija, Beograd na čelu, mora se izađe kao nova turistička destinacija, nova trka u svemu. Daleko su finansijski sad sposobnije zemlje Evropske unije, imaju veliku pomoć od Evropske unije, tako da pitanje je kako ćemo mi da se takmičimo i igramo sportsku utakmicu. Evo Lufthansa, izvini. Lufthansa je uložila 9 milijardi. 9 milijardi, nije greška. Ali i otpušta. 9 milijardi i opet otpušta. I upravo to sam htjela da kažem. E, a onda imate ove genijalce što kažu treba Srbiju da gurnemo u stečaj. Šta dalje da vam pričam? Možemo li, Saša? Može. Nekako stalno ja dođem. Ne znam šta. Pa ne, pa ja redovno sam. Namrno nešto. Rečenica kojom ćete opisati 2020. godinu. Pa malo smo govorili. Uzmi drugo pitanje. Rekao profesor da možeš i drugo pitanje. Mogu da zamenim se. Ne, kada kažem rečenica, mislim... Jasno mi je, kako bi objasnili... Upravo u tri reči. Katastrofa je. Mislim, nažalost je katastrofa. Tragedija i katastrofa, to je ono što opisuju ovu godinu. Ali optimisti smo, dakle, moramo ići napred i nešto će se desiti, ali u tri reči potpuna katastrofa. U dve reči, a u tri reči zaista ovako tragično. Dakle, katastrofa, tragično. Tako je. Dobro. Ja rekao sam na početku, pomenulo se i ne povratilo se. Dobro. Jeste. Profesore? Da. Ćemo sad malo da, ako ima još pitanje. Sad je Popov red, ali sad ću ja da... Ne. Pa evo da ga malo... Neka, malo... Pa sad mora da stavim na oči, brate, nema tu. Destinacija godine. Da, po tvojom mišljenju. Po mojom mišljenju, destinacija godine. Pa ja moram da kažem da je destinacija godine za mene... Vrnjačka banja, recimo. Forbes je ovih dana preporučio Vrnjačku banju kao destinaciju koju u Srbiji treba posetiti. Evo da malo i to prokomentarišemo. Pa ne, isto i Vrnjačka banja bila moderna turistička destinacija sa jednim hotelom ili dva. Ostalo 13.000 privatnog smeštaja u Vrnjačkoj banji, gde jednostavno nije ni bilo turizma. Više je to socijalna kategorija i sve drugo, ali ne i turizam. I ono što se investiralo u hotele, kako se uređuje Vrnjačka banja, ja zaista odajem priznanje da li ovo gledaju u emisiji Vrnjačka banja, ali ovo predsjednik opštine koji ima potpuno razumevanje i shvata suštinu situacije. Nekad je turistički radnicima potrebna i dobra reč, da je neko razume i da vidi na koji način da olakšaju. Vidim da i hotelijeri, naši direktori hotela i rukovodstvo opštine su stalno u tom kontaktu. Ali ono što je izgrađeno, i spa centri, i hotelske sobe, dakle hoteli, i parkovi, dakle zaista postoje polako interesanta turistička destinacija. Ja se sjećam, pre 5 godina, 6 ili 7, tu je bio Moskva u Beogradu i sad je bila tema Vrnjačka banja da dovode turiste, 1900 radnika zapošljava, inače tu i Rusija. I sad pita, bez obzira što oni lepo znaju na internetu, mogu da se informišu, pitaju, kaže, uporedite nama Vrnjačku banju sa Karlovim Varima. Pa ste jedan od svetskih banja. I kolege iz jedne iz Vrnjačke banje kaže, pa dobro, tu je negdje. Mislim, smeju se kolege iz Rusije, mislim, zaista gde nije bilo ama ni traga od te turističke destinacije. Da su oni, bukvalno iz fikusa za posljednje 3 godine kao fikus se podigli.
I ja vidim da će oni tekako sa novim ovim hotelima koji se otvaraju, da će i sa akvaparkom i sa svim tim sadržajima postati jedna veoma interesantna turistička destinacija za godišnji odmor, zapravo. Tako da za mene to za ovu godinu zaista zaslužuju posebno. Ono što će se oni širiti, sad ja opet izlazim iz svog ovog atara, ali moram da kažem. Oni da će širiti dobro gondola gore na Goč. Ali ono što je mnogo bitno, bitno je shvatimo ceo taj deo Srbije. Znači, nije to samo, to je Jošanička banja, nemojte zaboraviti s te strane. Jeste. Pa onda Župa, Aleksandrovac. Dakle, tu je od srednjeg veka na ovamo vrlo bitan prostor koji komunicira odlično i gde vi imate fantastičnu jednu, kad sve to saberete, fantastičnu destinaciju gde možete provesti i malo više vremena. Mislim da će se generalno čitav turizam pomeriti u tom pravcu će to trajati godine. U to ime? Pa imam ovo, ja odgovaram i nova dodatna pitanja, ne moram baš... Pa profesor tako insistira, vidite da nema ništa protiv. Izvinjam se. Boga mi, kod njega čovjek mora da se oznoji za dobroće. Nešto nam kratke ruke, ali... Kratke su mi ruke. Turističke. I šta ovo, destinacije? Ne. Ne vidi, ako tebi dam da mi pročitaš, bit će onda stvarno koje ispitno pitanje. Ovo je destinacija godina, a ti imaš turističke destinacije. Ili individualna putovanja. Organizovana putovanja ili upravo smo odgovorili? A ne, upravo sam odgovorili. Pa poslije ja nemam kristalno. Ali evo ja ću da pomognem malo u ovoj priči. Dakle, trend je u narednom periodu bit će wellness turizam. Ali ne wellness kao wellness. Htela sam samo da konkretizujem. Da li turistička organizacijona putovanja u smislu turističkih agencija ili individualna putovanja preko Bookinga i Airbnb-a i preko ostalih sajtova, znači gde će turista sam odlaziti i upoznavati destinaciju, a ne organizovano preko agencija? Može oni preko agencija da ide sam. Dakle, nije to... Naravno. Ne, ali naše je, da se razumemo, nama su potrebni turisti preko turističke agencije, dakle, one su domaće naše. Mislite kako borimo protiv ovih platformi, dakle, veliki novac. Ja vam reći da je skoro 10 miliona evra otišlo 19. godine, da ne kaže Booking.com-u i TripAdvisor i drugi. Ogromne su provizije, to je ono što ljudi ne razumije. Tako da se mi borimo direct booking, rekli rezervisanju hotelima, ali naravno i preko turističkim agencijima. Dakle, nama jedino prija da se poveća taj odnos turističke agencije u odnosu na Booking.com. Mi smo pre 3-4 godine počeli tu priču, sećaš se, da se uopšte agencije menjaju način svoga rada. Kako? Tako što imaju special interest i što ćeš ti da odeš kod njih. Nemaš proviziju, te vrste koje imaš preko ovih, a on može tailor made da ti napravi, jer on je ovde u Beogradu i on može da ti skroji 3, 5, 7 dana na jedan izuzetno dobar način, jer on je spotted by locals, on je lokalni i on će ti sklopiti prema onome šta ti želiš. Jer ti možeš svašta, ti možeš da daneš na internetu, ali na internetu, kako kažem, je dosta toga što je žank. Jel' tako? Znači, ti ćeš sad da odeš kod naše agencije, potražit ćeš putovanjem, imaš sigurnost, nema provizije, znači i cene mogu da budu bolje. I to, ja mislim, sad pravi put i način. Sad, što se tiče receptivnih agencija. Upravo to, Saša, receptivni turizam. Ove godine negde je i živeo na neki način, ali šta ćemo kad se recimo vratimo u onu kolotečinu gde nam je, oprosti što ću izgovoriti, ali i cilj da odvedemo stranog turistu na mimo? Pa nije nam cilj, da. Mislim, to je posao koji svaki drugi. Nažalost, mi smo jako emitivno tržište. Dakle, tržište koje pre svega putuje van Srbije. Ova godina je pokazala da možemo i ovde da putujemo i da može neki promet da se ostvaruje. Ja verujem da će to dati impuls i u narednim godinama ljudima da malo bolje upoznaju destinacije, pre svega one koje nisu tako poznate. Ove godine se pojavilo desetak destinacija za koje ljudi su prvi put čuli možda ove godine, velika većina, i vidim da su efekti toga vrlo pozitivni, da su ljudi zadovoljni pre svega onim što su tamo videli. Naravno da mnogi od tih destinacija još uvijek nemaju infrastrukturu kako bismo mi voljeli da imaju, ali to je stvar upravo ovoga. Kada osete da postoji interesovanje i kada osete da postoji interes, lokalna zajednica će, siguran sam, naći način da i tu infrastrukturu popravi. To se dešavalo na svim ovim destinacijama, to je potpuno logično. A interes da vodimo ljude napolje, neminovnost je da ljudi putuju i van Srbije. Dakle, ne možemo ih zatvoriti ovde. I nije ni normalno. U ostalom, putovanjem širimo neke vidike, upoznajemo druge kulture, upoznajemo druge ljude, obrazovanje prosto širimo. Obzirom da je takva ponuda i tražnja bila na tržištu, postoji veliki broj, odnosno mnogo veći broj onih agencija turističkih koji se bave odlaskom iz Srbije nego dolaskom u Srbiju. Ali opet je sve to stvar
kako bih rekao, tržišta. Mi smo imali pre 10 godina možda 3-4 agencije koje su uložile veliki novac, veliko požrtvovanje da uopšte opstanu u tim uslovima kada su nahvatavali tako pojedinačne slučajeve, jer ljudi nisu bili zainteresovani da dođu u Srbiju, a danas ih već imamo 30 ili 40 koji aktivno rade na dovođenju strane gostiju. Dakle, kada se bude otvarala mogućnost da oni ozbiljno rade, kada Srbija, a Srbija je bila na početku ove godine je bila u poziciji da je već ozbiljna turistička destinacija koja privlači veliki broj ljudi, tada ćemo imati mnogo veći broj receptivnih agencija. Imaćemo naravno i kolega iz unutrašnje, odnosno iz zemalja iz okruženja koji su aktivno dovodili svoje goste. Koliko je bitna saradnja i hotelijerskog sektora i turističkih organizacija i turističkih agencija na poboljšanju turističkog proizvoda Srbije? Apsolutno, jedni bez drugih ne možemo. Dakle, ovde je promocija, ovde je smeštaj i ovde je organizacija. To je najjednostavnije moguće rečeno, ali apsolutno. Da li je ostalo još pitanja? Nisi ovaj opet, gdje sam ja, nije. Profesore se. Kaže da nema, nema veze da li ima. Ne mogu, ne. Nisam, pa profesor je tu, ja profesoru verujem. Nisam tako ja u tim godinama da mogu tako. Da. Banja. Pa evo, rekli smo. Da li ćete otići u neku banju? Pa ne, ja pretim ovim. Da se opustite. Evo sad govorimo o Vrnjačkoj banji, ja pretim od letos da ću da odim u banju i nikako da odim. Pretim i Raši da ću da odim koliko je šta uradio dole u Kuršumliji. Pa nikako dodam. Ja sam lepo rekao u onom trenutku, ja sam ko Pepeljuga, samo bez zlatnih oči i dobre vile. Nisam uspeo ovog leta da odem, posetim, ali verujem, naravno, i profesoru Geronu i svima onih koji su zaista videli ono što su videli. Ja sam bio prošle godine u Vrnjačkoj banji i generalno meni od malih nogu lično, privatno, eufemizam za banju je upravo Vrnjačka banja. Izabrali smo banju u godine, a to je Vrnjačka banja. To su pa, se složili. Recimo, ja priznajem, bila sam 7 puta ove godine u Vrnjačkoj banji. Ja ne sam mnogo da pričam, imam i neku porodicu i familiju, puno prijatelja, pa će biti da to radim zbog toga, ali objektivno najveći napredak u svim banjama je apsolutno Vrnjačka banja, iako moramo da pohvalimo uvek kolegi iz Soko banje koji beleže najbolje rezultate, ali tamo je upravo dobar primjer da fali infrastrukture, fale dobrih objekata, ulaže se pomalo, ali nije dovoljno, još uvijek nemamo dobar put. Jer kad se još ne radi, jel? Da, još uvijek nemamo dobar put do Soko banje i tako nadamo dalje, se da ali se to će se rešiti. Profesore, vi ste vidjela, sam Krišom izvukli pitanje. Ja sam Krišom izvukli pitanje, pita specijalitet. S jedne strane, vratit ću na ono pitanje. Dakle, trend u narednom periodu bit će wellness turizam, ali ne wellness kao wellness, nego wellness usred sa prirodom, dakle, ovo smo malo pregovorili. A sa druge strane, kad je specijalitet, misli se sigurno na gastronomske usluge, na gastronomiju, dakle, mi smo dobili dosta dobrih restorana, dosta dobrog kvaliteta u sliče tih ugostinskih usluga. I naravno da je Michelin boravio inspektor i njihovi u Srbiji i očekivali smo da će 14. decembra da proglase prve koji su dobili Michelinovu zvezdicu. Sad čujem da je nešto odloženo zbog pandemije vakcine, pa će doći. U tom slučaju ući ćemo u to vodiču prestižnom, upravo i kao turistička destinacija na kraju krajeva Srbije koja ima te restorane prestižne. Tako da jednostavno ne bi izdvojio poseban specijalitet sad se sprema, ali čitavo taj restoratorski deo je mnogo više napredao i kadrovski i u sliču samog proizvoda, dakle programa koji pruža i svojim interijerom, dakle stvorio jednu prijatnu atmosferu, tako da zaista možemo se pohvalimo našim dobrim restoranima kao što je to i Boga mi svuda u Evropi. Šta jedete u Beogradu, šta jedete u Soko banji, a šta recimo u Vojvodini? Pa ja jedem ono što mi se jede u tom slučaju kada se nađem. Ali u svakom slučaju, jednostavno volim roštilj. I uvijek se zadržim na to, naravno, neka jagnjetina ili da li je teletina iz posača i to je dobro. Dakle, ali je bukvalno, svi naši ti tradicionalni proizvodi su daleko bolji nego ova modernistička varijanta i ta moderna jela, ništa ih ne osporavamo, ali sam ja više ljubima s tom tradicionalno. Saša, molim te, mislim da ima još jedno pitanje. Da li ima? Nema. Evo, Saša, šta bi ti pitao, recimo, profesore gospodina Popovića za kraj? Šta bi ih pitao? Pa evo, recimo, gospodina Popovića da pitamo da li je napravljen neki akcijni plan, kako ćemo ostati na toj mapi Evrope i sveta kao turistička destinacija, Beograd konkretno, mislim, na to. Bojim se da će nam trebati još jedna emisija za ovaj odgovor. Pa ne, evo kratko. Dakle, ceo svet je prešao online. U nacrtu. Znači, ceo svet je prešao online i mi smo tamo već od marta meseca. Mi smo zadnji imali događaj ovde u ovom gradu.
međunarodni događaj koji se odnosio na turizam, to je u Zakrota, taj forum Jugoistočne Evrope. Bili smo. Da, on je bio u martu i posle toga smo se zatvorili, koliko se sećam. Niko se tad nije javio da se razboleo, znači da smo, evo, može da se organizuje. Može. Posle toga smo, naravno, svi prešli online, upravo sve ono što vam govorim. Dakle, kako se sad Beograd predstavlja? Beograd se predstavlja kao jedan od najstarijih grada u Evropi. Malo smo u dubinu otišli sa tom vrstom predstavljanja, naravno uz Narodni muzej. Mi smo u stalnom kontaktu, stalno sinhronizovano radimo, aj tako, možda je najbolje tako kažem, radimo sve sinhronizovano. Beograd će imati na nekih 17, u narodnoj godini na nekih 17 internacionalnih festivala će se prikazivati promotivni filmovi u Beogradu. Znači, pokrili smo celu planetu, bukvalno. Globalna mreža je takva kakva jeste, možete zloupotrebiti, špiriti radne vesti i koje kakve izmišljene stvari, a možete to da iskoristite, jer ljudi pogotovo u ova vremena gledaju, ne znam, ono, 360, virtuelno i tako da. Dakle, sve mi to radimo i negde smo tu dosta dobro, koliko ja vidim, vrlo dobro stojimo. Svima smo zanimljivi i interesantni i naravno, još jednom ponavljam, ima naravno razloga, iako mi često sebi ne mislimo toliko dobro, mi se kotiramo kao jako ozbiljni ljudi i da mi vodimo računa o bezbednosti naših gostiju kad dođu. I izuzetno dobro stojimo, imamo i neke ankete koje govore o tome gde biste kad se sad sve ovo završi. Vrlo se pozitivno govori o Beogradu, sad to je dug put, jel? Ali generalno, ja pretpostavljam da će ljudi dolaziti u većem broju. Ja opet kažem, pre će birati nas, ne samo nas, nego i gradove iz našeg regiona, nego neke već, hajde tako kažem, etablirane gradske turističke destinacije i mislim da je to dobar put i način. Što se ovog tiče, mi samo ostaje, što kažu, Bogu da se molimo da opet preživi sektor usluga, da prežive hoteli, da prežive privatni smeštaj, da nam prežive agencije, jer jedni bez drugih ne možemo, gde god na ova tri segmenta da padnemo, pali smo. Nećemo to da dozvolimo, zato sedimo ovde danas. Tako je. Profesore, ja se izvinjam, ali nekako ste vi danas ličnost u fokusu, kada su pitanja u pitanju. Saša? Profesore, šta ćemo da radimo dalje na smanjenju PDV-a za usluge hrane i kakve aktivnosti spremamo, a spremni su tu da pomognemo, evo svi, koliko vidim da smo svi tu jednoglasni. Naravno, ja sam uradio sve što je moglo da prikupi sve moguće podatke, sva istraživanja. Čuo sam da, uporedni podaci, tako je, to je bitno. Šta je to sa Francuskom kada je smanjila PDV, koliko je došlo za zaposlenje, koliko je došlo u Austriji, koliko je u Hrvatskoj, koliko je u Nemačkoj, dakle, sve smo odradili. Naravno da nismo imali novac da uradimo mi studiju koliko je uticaj smanjenje PDV-a na konkurentnost i koliko je bio uticaj na zapošljavanje. Dakle, u svim zemljama, čak i Švedska koja je smanjila PDV, je od 10 do 15% se zaposlio novih radnih mesta otvoreno. Recimo, Irska je 56.000 novih radnih mesta otvorila posle smanjenja PDV-a. Dakle, sve zemlje vide i zato molim sve ekonomiste i nadležne organe da dobro razmisle, je to stimulans. A prosta računica, ako vi uzmete koliko mi imamo ugostiteljskih objekata, ako je 15.000 ugostiteljskih objekata, minimum, kažu 20, pa puta 200 evra ukoliko pravi prometa, pa puta 330 dana, to je skoro milijard prihoda. A mi smo registrovali svega 200-250 miliona evra s obzirom na pandemiju. Dakle, veliki potencijal. Mi imamo taj problem, osnovni svi, da naša statistika ne tretira na pravi način, gde smo mi učešće bruto društvenog proizvoda daleko mali, čak ugostiteljstvo hrana i piće 1,4%, što je statistička greška, što ja tvrdim da je preko 3%, 3,5%. Dakle, daleko je veći taj prihod, da ne govorimo o ovoj pomažućoj delatnosti. I jedna od tih mera je, dakle, ubeđen sam da veliki broj, ne mogu da licitiram koji je, je bukvalno mora da uđe u sivoj zoni zato što ne može da opstane i ne mogu da prime. Čemu onda? Zato što je visok, bolje je sa manjim PDV-om od 10%, da svi plaćaju PDV uredno, da će biti veći prihod i za državu, veće zapošljavanje, privlačenje novih investicija. Pa mi smo dobili 105 novih hotela od 13. godine kada je PDV ostao na 10% na smeštaj. Dakle, jednostavno više ne znam kome da kažemo da nas čuje da je to zaista dobra ekonomska mera. Dakle, spreman sam sa bilo kojim ekonomistom da razgovaramo o tom pitanju i koliki su efekti, da se meremo, da stavimo sve na stolu i da se vidi. Dakle, ne tražimo ništa privilegiju, nego jednostavno izvolite. Nama je ostalo, naći ćemo mi novac, nije to veliki novac, da radimo i mi studiju i da dokažemo, zato što sve što radimo, radimo na dokazima, na dokazivanju, dakle, argumentovno, koliki bi bio uticaj na sve ove efekte ukoliko se smanji PDV-a.
Dragi moji momci, hvala vam što ste bili gosti emisije Turizam Novi početak. Mislim da je jedna izuzetno teška godina iza nas. Izgubili smo mnogo umnih i velikih ljudi, među njima i patrijarh Irinej, mitropolit Amfilohije i tako dalje. Ja vam želim pre svega dobro zdravlje i sreću. Treba će vam. Iduće godine, ako se ne vidimo do tada, budite mi dobro i čuvajte se. Hvala vam. Hvala. Dragi gledalci, isto sve ovo želim i vama, kao i svim svojim najmilima. Čuvajte se, poštujte epidemiološke mere, smejte se pre svega. Do novog viđenja.